Mnogo dece okupilo se sinoć kod letne scene da pogleda mađioničarski šou Piksija i Zeke. Ni u ovom nastupu nisu izostali trikovi sa golubovima, a publika je mogla da vidi i Hudinijevu iluziju bežanja iz kovčega. Predstava je interaktivna, pa su uz asistentkinju Nataliju i deca pomagala iluzionisti Dejanu Đurđeviću na bini. On kaže da izvođenje za najmlađe nije jednostavan zadatak. To jeste zapravo najteže, ali je nama najlakše, zato što smo profesionalci u tom poslu, tako da radimo svakodnevno to, tako da je za nas mači kaša. Jel ukradu nekad šou, tražeći možda da im otkrijete trik ili da vam pomoći? Dobro, uvek mi obično i kažemo, možemo da vam otkrijemo kako smo ovo uradili. Oni kažu, kako, pa uradili smo, odlično. Da je nastup bio odličan, svedoče i aplauzi publike, one najzahtevnije, najmlađe. Predstava je bila odlična, meni se jako svidela. Šta ti se najviše dopalo? Trik za golubom. A ovo zaključavanje na kraju? Da. Meni je sve bilo najinteresantnije, a mogu da izdvojim onaj početak kada mu je onaj golub izašao iz cipele. Prosto sam oduševljena svim trikovima i veoma mi se dopala predstava mađioničar. Vidi se da zna svoj posao i... Jesi li ranije imala priliku da gledaš ovakve predstave mađioničare? Pa, jesam, ali kad sam bila veoma mala i nemamo često u Pirotu tu čast, da kažem, da viđamo mađioničarske trikove. Uz Đurđevića nastupa i Veljko Radić, ali on ovog puta nije bio uz svog dugogodišnjeg saradnika. I ova mađioničarska predstava deo je programa Pirotskog kulturnog leta.